Ej yo, yeah. Uvod u ono što sledi. Bombe. Pažljivo slušajte sada. Real rap 2016. I dokle više da boli i dokle da brojim padove, počinjem da se bojim, osjećam kao da gorim. Pa molim Boga da me pogleda i otvori mi oči. Ne znam još koliko moći ću ovako, no sam opet dotakao. Ovde sve je mračno, da li je kasno? Ja bih iz početka, ali nije mi jasno koja je moja cesta. Ne bih da skrenem sa puta, osjećam da ovo nije moja ruta. Pa samo pravo guram i ne znam gde ću stići. Neće pasti suza, ali bol će me stići. I najjači posustanu, svi smo mi isti. Od krvi i mesa, obrazi nisu čisti. Savesti više nema, pa svašta se je dešava. Misle da jedan potez nožem sve probleme rešava. Stiže mećava, zavejane duše, hladni vetrovi i sve pred sobom ruše, problemi do guše. I kada padnem još jači ustanem, po sebi kažem trgni se, ne smeš da posustaneš. Magla gusta je, moja staza uska je, patnja, stres i bol, živim život hardcore. I kada padnem još jači ustanem, po sebi kažem trgni se, ne smeš da posustaneš. Magla gusta je, moja staza uska je, patnja, stres i bol, živim život hardcore.